Radoman Čečević, učesnik 49. Ratkovićevih večeri poezije. Kako napisati pesmu o Almi? A da se u toj pesmi ne pomene jun, isvrgavanje jednog cara, isprednja na račun nacionalnog identiteta. Možda treba početi od njenih plavih kosa, Alminih kosa, i utaboriti se. Možda. Treba u neki lep arhaizam sa prizvukom orijenta i utehom vode. Zatim dečački frenetično komandovati juriš, krvavi lep, bez žrtava, bez jalovih smrti. Posle od svega toga i bojišta i strepnje u Novom Sadu, u jednoj hotelskoj sobi, napisati pesmu koja neće umeti da stane, kao ni ta pomamna konjica kojom komanduješ, pubertetski setan. Kako napisati pesmu Almi, a ne zagledati joj se u oči, umorne i blede, od kratkog sna i čudesnih nesvestica koje nikada nije znala da predvidi. Zato je tako lako padala u san. Lepo i iznenada. I drhteći sa malim najžima. I tako lepo se budila, obasjana nekom svetlošću čije poreklo nikad nisam uspeo da utvrdim. Na televiziji nekoj, tada pričalo bi se o sumoru i skliznućima sveta. Ravnodušno, naravno. Kako napisati pesmu o Almi, a ne dotaći se njenog osjećaja za kišu, koji je, ako hoćemo pošteno, mogao da bude uteha za sve iznenadne smrti. Alma je predviđala kišu onako kako to rade uzbekistanski šamani iz neke tihe literarne jeze, koju sam joj izmislio jedne večeri blede kao njen lice. Volio sam da je se dodvoravam. Pričam o pesnicima koji su umrli mladi, sa nepoznatim dijagnozama, sa nepoznatim strahovima i uvek u neko veče pred kišu. Kako napisati pesmu o Almi, koja se bojala svega što je moglo da se definiše? Govorila je: ja nisam predvidljivost, ni matematička tačnost. Nemoj da me stavljaš u te kalupe. Nemoj da pomislim kako me ne voliš. Zatim bi u pola reči zaspala bled. Kako napisati pesmu o Almi i pesmu sakriti od majke koja je mrzela muslimane jer su njenom dedi nekada davno neki Turci ukartali vodenicu. Kako, posle svega, napisati pesmu o Almi?